I ćao društvo, dobrodošli u 27. ulog satcom. Današnja tema jeste šta biste uradili da dobijete 10.000 eura. Pitaćemo srednjoškolce. Nadam se da ćemo dobiti nekih zanimljivih odgovora. Uglavnom, na prošlom vlogu je bilo dosta komentara. Izdvojit ćemo tri, samo da izvadim telefon. Sad smo le rekao svaka ti čas, iz dana u dan si sve bolje i bolje i samo tako nastavi. Hvala ti i hvala što pratiš ovaj vlog. Balša Jokić kaže svaka čas, samo nastavi. I Luka Bukilić kaže svaka čas, brate, predobra ideja, najjači si. Zahvaljujem i hvala vam što pratite ovaj vlog. Uglavnom, idemo da anketiramo, kao što već rekao, srednjoškolce. Gledajte i nadam se da će vam se svidjeti. I tu smo sa Tijanom. Jasnom. I recite mi, što biste uradile da dobijete 10.000 eura? 10.000 eura. Šta bih uradila? Pa ne znam, vjerovatno nešto pametno. Sad morala bi da razmislim, ne mogu ja to odmah sam. Jel ti znaš odmah što bi uradila? Putovala. Putovala, pametno. Znači morala bi da razmisliš. Da. Imam dosta Turska. Tih. Turska! E pa dobro, ništa, zahvaljujem na odgovoru. Hvala. I tu smo sa? Ivanom. Ivane, što bi uradio da dobiješ 10.000 eura? Pa prvo možda bi kupio neko auto, tako BMW. Ostalo što bi ostalo, vidio bi da uloži nešto. Tako. Jel imaš neku poslovnu ideju možda? A ne, nisam poslovno ovako sve, nego ne švercujemo i tako to nešto i možda bi probali tako nešto ovako. Neke nelegalne poslove znači. Nelegalne. Važi, hvala. I tu smo sa? Filipom. Filipo, što bi uradio da dobijaš 10.000 eura? Otišao bi u Valentino odmah. O Valentino, ja na kuću, tako? Jes. Važi, pa dobro, ostalo bi ti para, što bi sa ostatkom uradio? Ne bi išao u školu, to je prvo, a ono, ne znam. Važi, hvala. Evo, tu smo sa? Nemanjom. Nemanja, što bi uradio da dobiješ 10.000 eura? Otišao bi na put negdje. Kao na primjer? U Švedsku. Švedska, zašto Švedska? Fin je grad. Država. Ima još nešto u planu bi imao ili? Uzao bi, dobro auto. To je to? To je to. I tu smo sa? Darko. Darko, što bi uradio da dobiješ 10.000 eura? A, kupio bi neko auto, tu nešto malo robe. A, koje ti je omiljeno auto, koje bi možda uzeo? A, kupio bi Golf 5 F32. A, još nešto imaš u planu ili samo ti je to? Da bi je sredio, čipova i to je to. I tu smo sa? Agović Edinu. Reci nam, što bi uradio da dobiješ 10.000 eura? Da dobijem 10.000, odmah bih kupio Audi. Auto znači? Jes. Neki druge planove, ništa? Ništa, malo bih šretao, to je to. Zahvaljujem. I tu smo sa? Belma. Reci nam, što bi uradio da dobiješ 10.000 eura? Pa, vjerovatno jedan dio bi odvojila za sebe, a ostali investirala u dobrotvorne svrhe. A to što bi odvojila za sebe, putovanje ili? Putovanje. Važi, možda neka destinacija? Vidjela bi već. Što biste uradili da dobijete 10.000 eura? Pa, vjerovatno bih otvorio neku biblioteku. Hvala. Ćao, tu smo sa? Andreja. Nemanja. Recite mi, što biste uradili da dobijete 10.000 eura? Kupio bi, brate, auto i kuću. Vjerovatno bih uložio nešto da nadalje imam neki prilog i tako. Koji je auto u pitanju? Ne znam, neku metku bi finu našao. A imaš neku poslovnu ideju možda? Pa ne znam baš. Možda bi zaposlio nekoliko ljudi, otvorio neku manju i onda širio to vremenom. Hvala vam na odgovoru. Hvala vama. I tu smo sa? Nikolom. Nikola, što bi uradio da dobiješ 10.000 eura? Pa išao bih na neka putovanja pretežno po Evropi, negdje ove države Evropske unije, Njemačka, Francuska, Italija i slično. A još nešto osim putovanja? Pa možda za automobil neki eventualno. Neki omiljeni grad možda gdje bi putovao, eto. Budimpešta. Zahvaljujem na odgovor. I to bi bilo sve za ovu anketu, nadam se da vam se sviđalo, ukoliko jeste bacite like i subscribe. To bi bilo sve za ovaj vlog sa Acom. Pozdrav i do sljedećeg gledanja, ćao! Pitat ćemo srednjoškolce, nadam se da će im se svidjeti. Okay.
izlićemo tri, samo da izvadim telefon sad. Hoćeš da kidaš? Pošto niko ne želi da čeka dok ti izvadiš telefon. U dva. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.